Karadžić, dragi moji kraćanci. Prvo, ne znam da li radi nešto grejanje, mnogo ste ga oladili, ali dobro, roman je vrlo, vrlo vreo po tematici, po načinu na koji je pisan, tako da ćemo nekako da se već zagrejemo. Čudi me da nema dovoljno publike. Znam da u proseku, kada smo u Nišu, u proseku, šta ja znam, 10 ljudi, 10 ljudi, toliko vam je u Beogradu, toliko vam je uopšte u Srbiji, jel, toliko za jednu književnost. Papušice, recimo, Svrljig, Knjaževac. Koji je uvijek patila od, pošto je to književnost malog naroda, pa istorijski malog, u smislu, tako, demografski malog. Književnost, jel ti se mašeš za roman nekog, šta ja znam, moldavskog pisca ili pisca iz egipatskog ili pisca švedskog ili pak odmah prvo gledaš nekog ruskog, američkog ili engleskog pisaca. I tu ima neke logike, da ne kažem, tu ima neke kronije, se stvari svog porekla pa i svog jezika, tako da imamo situaciju da jedna vrsta retke zveri. I zato i kažem, ne znam da sad ne dođe do neke zbrke, dakle, pravi kulturni spomenik Pirotu kao god i Nišu.